dobrodošli u vlog broj 2 Samadire. Uglavnom, danas je drugi dan. Mi smo išli doručkujemo jeli. Ja, danas smo jeli nenormalni zato što nismo postali ni rano ni ništa. Zato što u 9 idemo da pokupimo rentakar, tačnije da ga preuzimo. Tako da ja se sad oblačim. Danas imam plan da idemo na Sao Lorenzo, od toga izgovara, trekking u Tanju, što god. Uglavnom, naravno da ne idemo ovako. Iako nije toliko uopšte kao hladno. Međutim, mene je strah, mislim da vam duva, da je visoko i slično, tako da. Ovdje imam i štapove koje ništa ne znači što ću stavim u auto. Neki nezaobilazne stvari. Sad ću sve to da povedim pa ću da vam pokažem šta tu je. Evo ovako, znači kačket, nosimo banane za ručka. Telefon, naočare, jedna kamera, druga mi je u ruci, što sam vam pokazala. Uzela sam kao zato što nije toliko teško, mislim, možda mi je ovo premalo, ja to ne znam. Ali kao po dvije ove čokoladice, evo mislim, jeli smo, nije vam potrebno. Nosim ove presne tablete za alergiju za svaki slučaj. I ovo ćemo sad da ubacimo, kao u vodu ide sa elektrolitima, u ova dva koja idu u ranac. Veliki ranac mi je tu, a izvedi moj mali. I evo ga moj malac minijaturni. Sad ćemo u njemu da napunimo ovu vodu. I to je to, idemo po rentakar. Inače smo ponuli ove kabanice koje su se na zonu naravno da ćemo koristiti. Inače, ali ovo moja manja od toga. Biću žedna. Šalim se, nije. Samo delo. Ovo ćemo koristiti kao trenutno za sunce i to je to, krećemo. Doručak pobednika, znači nikada veliko doručak ne jedem, ali eto, danas idemo na ovu prvu. Tazu idemo po rentakar, tako da, eto, jedan doručak za sunce, pa ti za nas za kasnije. Osim se kao neki ovaj taj njegi, nisam najte uopšte vam kao nas nosim. U jednoj je obično vodu, u jednom ova hidroliti. I tu ti moram da podesim, evo vidite kako to izgleda. I to je to, krećemo. Sada smo na lavicu. Što je super. Da vam pokažem koji je u pitanju neki Hyundai Bayon. Ovako izgleda, ništa se dobacili stvari i to je to. Idemo sada ispod piste aviona. Aviona, što pričam, ispod piste aerodromske. Inače imam osjećaj kao da se vozimo čitavu večnost, zato što ovaj put nekako tako krivuda. E sad ćemo da vidimo koje piste, ja sam pobedila. Pista, pista! Koliko je lepa priroda, sad vidimo dok se inače, svuda imaju ove terase kao bašte i idemo sad polako 30 km istočno. Kraju zapravo ostrva, što možete vidjeti, niti ima kuće, niti ima ičega. Moramo da vidimo da li ima još ljudi koji idu ovom putanjem, ali uglavnom pisala da treba SPF ili ti krema onako jača, zato što vidite da nema nijednog drveta, nijednog zaklona, bukvalno ničega. Ali nema veze, juuu, jako se radila zato što nam je prvi test i rančeva i svega. Pitali krivi, jedva smo našli mjesto, tražili smo 40 minuta. I idemo sad polako onim putem, tu na početku ima najviše ljudi, ima čak i ljudi sa decom, međutim nama je plan da idemo skroz tamo. Ljudi, da znate kakav je pogled zapravo, međutim naravno da uživamo sve mnogo lepše. Moram da vam pokažem putanje, još mi tek na početku, spuštamo se tamo dole, pa preko ovog brda, pa preko ovog brda, tu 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 tu. Evo ovdje možete vidjeti ljude, da je još tamo. Ali jako lepo, mnogo lepše uživo, što da radim. Sad treći nije mi dobro, uglavnom stigli smo do Oaze. Mi smo inače krenuli, ne možete ni da vidite, bukvalno tamo negdje, skoro pozadi sve ove brda smo prešli. Evo ovdje mini Oaza koju smo napravili sa palmama. Međutim, nama je cilj da idemo tamo skroz skoro. Ovo je možda najgori. Pola sata, ovo je ikada. Ne razumete kakav je bio put do ovdje, sad idemo još gore tamo da se popnemo. Predivan je pogled. Inače mi je fascinantno kako ovdje, znači, pjesak i kamenje i dalje rastu na tamo oni crveni svetici. Ovo tamo ljubičasti. Predivno. Popeli smo se na sam vrt. Vrt, bože, vrh. Viš ne znam šta pričam. Sad ću da uzmem onim čokoladici malo da odmorimo. Jako je bilo naporno. Ja sam čak sigurna da ovo ovdje staza. Ovo je ovdje deo uopšte nije bio otvoren jer su bile neke kiše koje su sprale malo stazu. Preteško bilo iskreno popeti se, ovo mi je bio najteži deo svega. Ništa ću malo sednemo da odmorimo. Ovo što smo kupili ovaj želatin, ništa ni nesim što je tačno. U redu broj. A da bukvalo mislim sad šta godin ideš ovaj redu. Ona kućica u sred pustinje, mislim pustinje, mislim znači na pola ove staze ima ovaj ovdje deo da svi se dozimaju da jedu, piju i slično. WC je ok, 1 euro, tako je svuda. A inače ono što je cool jeste što možete brodićem dodati da gledate delfine, kitove i slično. Međutim, mi ćemo putem koji smo krenuli, pogledajte mi cipele. I meni se čak nije svidalo što je kao crveni deo. Vi ovo koliko je prljavo, ne možete ni da vidite da je crveno. I štapovi, nikad bolje investicija.
otišli smo na plažu i ovo nas je koštalo jedno sat vremena dodatnog penjenja. Zato što smo sišli odande, a mi je jako lepo. Da sam htjela onim balans, onim New Balance, bože, belim, verovatno, ne znam, ostavila bi ih usput. Znači, pogledajte našto ličivo i to je isto. Eto, došli smo prvo stavu. Ja ne znam ni da li se vidite na kameri. A nisam toliko pocrnila jer smo mazali kremu, ali ne crkla. Ne svatate, dobro mi nije. Ali dobro, to su oni svi mali životni pobjedi. Da sam kažem mali životni pobjedi. I opet, dala sam crven ispod ovog. Nema vese. Ljudi, koliko sam srećna. Znači, konačno da jedemo. Naručili smo 6 jela i na kraju ćemo nabiti slatko. To je to za danas. I dobro jutro. Danas promjena plana. Umjesto trekkinga idemo malo se šetamo gradom. Promjen plan, kreve su pečurke i trovanje istim. Tako da danas idemo samo lagano do grada. Osim u Ojšu kupila kao neki short suknjice. A ovo je neka nova majica iz Zare. Iza mene je malo haos, ali šta se radi, krećemo. Ja ne znam da li sam ima vlogu rekla, ali inače ovo ostrovo Cristiano Ronaldo. Prelepo su mi ovako baštice. I sada se baš mnogo gradi, vidite ovdje ovaj Savio Residence, međutim sa svih strana, i baš smo pričali sa lokacijama, kažu da uopšte ovako Madira nije izgledala i da su sad tek zapravo pravi onako lepi putevi za vožnju i slično. Današnji plan je bio da idemo na najviši vrh koji je najteži, onda smo odlučili kao ipak nećemo jer je lošije vreme i onda su nas zeznule pečurke, srećom, ali stvarno srećom, da ih ja nisam uzela jer da jesam, ne sudati ja, ako normalan čovjek reaguje sa povraćanjem, ja bi se raspadala 7 dana, na kraju bi išla da mi daju ovu infuziju. Tako da, eto, šta da se radi, ja danas idem da se prošetam do grada, da vidim par mjesta na koje nismo stigli da odemo, da kupim neku hranu za sobu i to, i vidjet ćemo kako će izleti ostatak putovanja, da li ćemo uspjeti sve ove trekking rute da... Da obiđemo, ali iskreno samo sam se pitala šta će biti. Da, mislim, nije da sam se stvarno pitala, ali kao uvek se desi neka problematika na putovanju. Bitno je samo ono uzeti to sa... Što da se radi, kao događa se. Da li ću ja izvrnuti članak po 17. put ili nešto, sreću se da to nije dogodilo. Tako da eto, ništa, idemo sad polako, šetkamo se do grada, idemo da vidimo neka poznata mjesta i to bi bilo to. Ja vam posle 3 km stigla sam do Luke i evo ga ovdje Cristiano hotel. Sada ću pokušam da nađem onu statu sa kom se svi slikali. Evo ova figura, s tim što se baš ne vidi lepo, ali nema vas. Figura je odmah tu kod muzeja i kod hotela. Evo ovdje se nalazi. Ja mislim čak da na Madeiri bila i ona smiješna figura Ronaldo koja ne da nije ličila, čak izgleda užasno. I ljudi, pogledajte samo vi ovu prirodu, ovo cveće svuda. Inače, sad je aktualan flower festival, cvetni festival. I moram da vam kažem, počeo je dana kada smo mi došli, zato što smo mi naravno videli ljudi koji prave nešto cveće, ali ne smo bili sigurni šta u pitanju. Tako da svuda po gradu imaju razni ovi aranžmani. Ali mi ćemo danas sigurno ići skroz tamo gdje je taj flower festival, gdje vidi kako to izgleda. Inače bude čak i sada svakavim. Inače bude taj festival onako da idu po ulici, postavili su svuda mesta i to. Međutim, niti znam koliko je sati, niti kao da li to ima svaki dan, tako da vidit ću da to pitam, jer online nisam uspjela pronađem informaciju, ali je jako lepo. I to je to, ništa, šetkam se, razmišljam da li mi treba, možda kupim neki šešir zbog sunca, za svaki slučaj. Ovdje je popravio ono što je uvenilo što je stajalo, inače ovdje su svi specialiteti, ovdje je nešto sa medom, možda tu imaju onaj kolač, onda imaju različite pića, sve njihovo tradicionalno, ide muzikica, i pa to je ovo bolo de mel de cane, pivo, i tako. Pogledajte samo ove boje, ovo im je najobičniji park koji naravno niti plaćate ulaz niti ništa. Deca se tu igraju, međutim predivno, dole sve ovo popadalo sa lišće, ovo ljubičasto. Na Madeiri je jako poznato vino, tako da ima i muzej vina, Tinta Negra i ovo Blendis Madeira. Odmah se nalazite u centru. Jako je cool zato što postoje različite prostorije u kojima koji su kao vinarije, pa sad ima starinska neka vintage, aj tako da mu zovemo. I onda ovdje dole ima cijela prodavnica. Evo nam sad u jednoj od ovih glavnih ulica koje su kao zanimljive, imate ovako svašta po zidovima. Vidite ovdje. Tu sa šetkom lagano i tražim neki bar koji navodno online ima palik, ja že ne znam. Ali ovdje su mi svako coolovi grafiti. Kako je cool ovaj deo, djelo je kao da smo negdje u Japanu. Pogledaj to. Samo ću vam reći da sam ja prešla 60 km
u nadi da će pronaći pade kežo. Tako se nadgovara, slično se nešto izgovara. Međutim, ništa. Jedina stvar koju sam kupila jeste ovaj kao držač da vam visi ovaj telefon. Znači, videla sam sve babi i dede nose, tako da su influencovali ili ti uticali na mene da ja kupim, lakše mi 10 puta mogu nosim ovde kameru, ovde vodu. Našla sam sad na neki teren. E da, mi smo gledali da idemo na utakmicu ovde, međutim, i od toga na kraju nije bilo ništa. Campo de Lino Rodriguez. Vidi da je sad nalazi, sad sam kontra od ove gondole, a nama je hotel u São Martino, ja mislim, nisam sigurno, gledam, odmah brdašci iznad Funčala. The next day. Novi dan, nove pobede. Krenuli smo na trekking, idemo na PR9 stazu ili ti Levada Verde, tako nešto. Vozimo se sad do tamo nekih 50 minuta malo u planine i trebalo bi da ovo bude jako zanimljivo za šetnju, tako da vidjet ćemo sada 9:15, dok stignemo bit će već 10, ali dok smo doručkovali sve redom, tako da eto, krećemo, sunce se već podiglo. Sad idemo off-road. Staze broj 9. Ovo je realnost putova kada siđete s ovog glavnog kupova lepo. Uglavnom penjemo se negde u planine, ne bili pronašli taj parking što smo našli online, da to stanemo i da krenemo šetnju. Od prilike za 2 km stižemo. Stigli smo na brdo, ena je klasična, i što sam lupila, klasične stare portugalske kućice koje možete vidjeti ovde. Mislim se ovo je Santana, ali da vas ne slažem. Uglavnom gore je napravili su ovaj ogroman parking. Jako mi se sviđa, nisu stigli ni autobusi ni ništa, što znači neće biti guže. Parkirat ćemo sada tamo u hlad. I polako krećemo, ja mislim da je staza tamo. A ne, može ono da si ide. Na samom ulazu, se ulazu, nalaze se ove kuće, da je zapravo kafić. I krećemo lagano tamo u šetnicu. Hvala ti prilike. Isti, razmišljala sam da li šlacu koju sam kupila u Lešu, međutim nešto mi je hladno. Nismo ni znali da ćemo zapravo vidjeti ove njihove kosice. Prekinog se nima slučajno. Uglavnom ima i labudova, pasice i svega. I iskreno sam oduševljena, svi online pišu da je milijon ljudi. Ali moguće zato što je nedelja, da ili dolaze kasnije, ili prosto ljudi uživaju ono u hotelu na bazenu i to. Evo kako izgleda. Jo, kako je dobro! Odnosno. Ovo mi je 10 puta lepše i lakše nego onaj što je bio po suncu i svemu, čak ni štapove ne moram da koristim. Jako dobro. Pokisla. Vreme je za pećinu. Jako sam presrećna. Pogledaj, to je sve mnogo lepše u živo. Bukvalno je predivno. Jedino su mi pećine zeznute, znači ja sam uzrela glavni jedan triput, ali je baš lepo. I stigli smo do glavnog velikog vodopada. Naravno da uđe u sve mnogo veće. Nisi ti nam sve. I ništa, sad ćemo malo sokretimo da jedemo ovo. Jako je lepo, pa je. Stigli smo do kraja, iz mene je vodopad, pa ne znam, pozna koliko metara, pogledajte koliko je visoko. Uglavnom jasno se tu vozi, malo je hladno od vode. Međutim, znači prešli smo ozbilo nekih 7 km i se gledamo 7 nakon. Evo kako izgleda sada. No da sada evo već smo se vratili. I došli smo do ovih Santana kućica koje izgledaju ovako te njihove tradicije. Na mrtvu smo, ja se kao preobula, neke papuče što sam kupila. Znači, užas koliko me noge bole. A pogledajte ovo cveće. Jako lepo. Inače, besplatan je ulaz iz ovo, a tamo se nalazi garaža koja je takođe besplatna. Mi smo nakon svega onoga došli do plaže Seychelles, ako se tako zgovara, sa crnim peskom. Sad su tu ljudi, ali ljudi. Ovo je tako predivno. Uživo, naravno, 10 puta lepše na slikama nego na snimku. Ali tako deluje kao neki Havaji, ponili smo kupać, međutim imam prvo da jedemo, pošto ja ni Ivice se ne svestim, tako da tamo ima neki kafić. Išli smo sad na plažu, ali nisam nosila nekakve kamere, ništa. Predivno je, moram samo ovako da odi da vam pokažem još jedno. Predivno, bukvalno ono, ko god kaže za Madiru da su Havaji i Evropa, su uvijek ne The next day. I ljudi, ustali smo jutro s rano, od 5, i došli jedan i pikati, gledamo zalazak, tačno izlazak sunca. Međutim, to ćete vidjeti na Instagramu kod mene, jer iskreno nisam stigla, parkira se tamo negde i onda se vude ovo idete. Mislim, tek na početku, ne znam da sam prošla 500 metara, tako da idemo još 7 km. Evo nas u
tako da ova flashlight, ova lampa je apsolutno neophodna, zato što bez nje, pogledajte, mrak će ne vidim ništa. Sreća pa je, u odnosu na juče, nema toliko vode i kamenja, već je samo kao neko utabano blato. Ima da vidim tamo vodu. Gledajte ovo ludilo, znači za povratak, bit će haos. Odande smo sve prešli i sad su ove metalne stepenice ovako do gore. Dobro, tamo ima nastavak sada za još 11 km, ali ako odem još jedan na suprotnu stranu, ima se nesvestim, tako da idemo polako nazad. Popeli smo se na vrh, ovo je jedina kućica do koje, koju ima Tito, nije kafić, ima kao WC, ima voda, trebalo bi pijeća. Mi smo crkljivi. Mi smo sad na vrhu Madeire, onaj prvi dan kad smo išli na prvi trekking, to je bilo tamo. Moja procena je da su ili ono tamo ili tamo su ona ostrva. Druga okolo napisat ću vam, brzo ne znam sad trenutno. Nalazimo se na samom vrhu, nadali smo se možda neko drugačije da se vratimo nazad, pošto se ću vam pokazati. Mi smo se popeli na Pico Ruivo, a zapravo sad kad pogledam, mi smo krenuli negdje su one tamo planine. Tako da smo mi se trebali da se idemo s ovdje i se popnemo ponovo na ono. Nisam mi stigla da kamerom snimam od umora i svega, mi smo se popeli, ja više ne znam. Ne mogu sad da nađem oni vrh. Ja ne vidim oni vrh. Tamo na neki vrh. I sad imamo još da dođemo do onog brda tamo pozadi, do auta, ništa ovih ove sad stepenice i tako, za jedno 10.000 stepenica stižemo. Tome portamo niz i prirodne, da kažemo termi, prirodni bazeni koji su napravljeni. Mi smo sad sjeli ovdje u ovaj Sea View restoran da jedemo. Moj doručak je senke na šećeru, ovim postiži zanata i ovaj mix jaja i toga. I danas je vrijeme da idemo u Final Four. Malo mi je krivo što nema magle, zato što bude mnogo lepše. Ali evo, započeli smo sada trekking. Ups, samo padnem. U ovoj Final šumi ili ti Final Forest. Inače, u pitanju je trekking staza broj 13. Ništa, idemo polako. Ja sam u šorcu ovog puta, znači patike, izvi na što uliči, ali eto, je slatko. Ovo je Final Pond ili ti jezero koje zapravo bude jezero zimi. Ja sam se inače presmukla, jedan sad u haljini i ovim papučama, da pronađem jedno manje jezerce koje je jako lepo, da se uslikam. Evo ga doručak, avokado, znači kad sam videla da imam, bila sam presrećna. Uglavnom, ako sam izbrisala, to nećemo gledati. Ali, čavis tu, one pa, na tu iz palčinke, tu je kilo mutele s palčinkama. I to je to, doručkić. Inače, ne znam da li sam izlazila na ovu terasu, ali danas je toliko toplo. Jedno dole se kupuju ljudi, vratno ćemo i mi, nego ja volim više da ostavim telefon i sve živo torbe, kamere i to u sobi. Inače mi tamo padali, tu da smo duže definitivno bismo išli, jedna kupuju se dole ljudi. Pa može i dole da se kupa kao na plaži, mislim nije plaža, dole je pont, ne znam da li se vidi. I eto. I zdravo ljudi, povratak u sadašnjost. Znači, ja sam u jednom momentu prestala da snimam vlog na Madeiri, tako da posljednjih par dana, nažalost, niste vidjeli. Snimala sam video koje planiram da okačim na Reels jer smo se među vremenom mi verili. Tako da i ovaj najlepši deo koji je taj Pico do Areiro i Pico Ruivo uopšte nisam snimala. Sam ja toliko bila sluđa na taj dan da prosto nisam ni znala da li želim to da podelim, da li želim da kačim javno, kad će da ide vlog i tako dalje. Već sam kao sačekala da se vratimo, da ja vidim prvo da kažem o svim bliskim ljudima, pa da ja onda dobijem na Instagram, pa onda da vidim šta ide vlog, šta ne. Tako da, bukvalno fale najlepši delovi pri kraju, ali stvarno šta da se radi. Neko mi nije bilo ni do priče, a i uvijek sam, u svakom momentu sam se osjećala kao da nešto krijem i onda mi je bilo jako čudno jer rekao kao prosto neću. Tako da nisam snimala. Madeira je jedno od najlepših mjesta na kojima sam bila i to stvarno onako toplo preporučujem svima. Sad ima i direktan let iz Beograda za Lisabon. Drugačije je, ne znam da li će se svima baš dopasti, ali mi smo oduševljeni, definitivno ćemo ići, pa barem još jednom u životu, ja ne znam sad šta sam se tačno pričala tokom videa. Uglavnom razmišljam nakon ovog videa da izađe story time vezan za veritbu. Ja prvo uopšte nisam razmišljala, to jest nisam ni žela ništa toga da snijem ništa na tu temu i to. Jedno posle razmišljam, rekao, što da ne, kao je to možda zanimljiva tema, možda će da vam se svidi. Tako da ne davim puno, žao mi je što ovaj vlog stvarno kasni 100 godina, ali prosto
O tome ćemo tek pričati u nekom narednom vlogu, ali nisam ni znala sa koliko ljudi sve treba da se vidim kad se ovo izdogađa, šta se sve radi, tradicije i to. Tako da ništa, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Ako imate neka pitanja vezana za Madiru, pišite slobodno u komentarima. Ja idem sad da osušim ovaj preostali deo kose i vidimo se, pa mislim u storytime video za koji dan. Ćao, sljedeći!